Ja sam Dragana Đokić, moj današnji gost Bratislav Gagović, šef odseka za eksplozije u petom odeljenju Uprave kriminalističke policije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Danas će priča naša biti malo drugačija od klasične kriminalističke priče, odnosno poznati su obračuni kriminalističkih grupa puškama, pištoljima, snajperima, ali ono o čemu ćemo mi danas pričamo, to je postavljanje eksploziva. Krenut ćemo od prvog slučaja, jel tako, to je Rade Međet. Odnosno, još uvijek je diskutabilno da li je to prvi slučaj postavljanja eksplozivne naprave, a vi ćete nam reći kad je to počelo i zašto. Pa mi smo skloni da primamo sve negativne stvari brzo i da ih usavršimo još brže od sudije Giovanni Falconea, Toto Rine, dizanje u vazduh. Preuzeli smo taj modus operandi isto dizanja, postavljanja eksplozivnih naprava, bacanja bombi. Tako da Rade Međed je interesantan slučaj. Desio se 94. godine na 100-150 metara od zgrade predsjedništva U Kneza Miloša, preko puta doma inženjera i tehničara. Strahovita je eksplozija bila. Rade Međed je preživeo taj atentat, nije na licu mesta preminuo. Dobro. Preminuo je dosta kasnije u urgentnom centru. A je se zna ko je postavio? Ne. Još se vodi kao NN. Ubistvo. A je li to uobičajeno? Evo, vi ste bili šef odseka do dana današnjeg. Koliko je rešenih, koliko je nerešenih postavljanja eksplozija? Pa više je nerešenih, iskreno vam kažem. Pa zato što, pogotovo kad pričamo o ovim slučajima 90. godina, mi smo bili dosta oskudni sa tehnikom u tom periodu. Znači, DNK još nije bio kao sada, što imamo institut forenzike gde imate veliku pomoć ljudi iz forenzike i u saradnji sa njima dolazite do izvršilaca, kontrolišete, imate bazu podataka ljudi koji iz kriminogene sredine, tako da je vrlo lakše. Grad je tada nije bio pod kamerama. Da, sada mi smo sumnjali da je izvršilac iz Pionirskog parka aktivirao eksplozivnu napravu. Razumete, tada mobilnih nije bilo. Dobro. Razumete, međutim, da je grad pokriven kamerama bio kako treba, mislim da bi došli do izvršioca. Mislim da bi došli do izvršioca, ali u tom trenutku toga nije bilo. Je li to možda razlog zašto je danas sve manje tih eksplozivnih naprava ili se ja možda varam? Pa, verovatno jedan... Treba, prvo da bi se eksplozivna naprava napravila, morate da imate neko određeno znanje. Znači, to mora čovek koji... Ne možemo vi i ja da napravimo eksplozivnu napravu. To mora da čovek koji ima elementarno znanje. Kad kažete elementarno znanje, šta ono podrazumije? Pa prvo o eksplozivu, o detonatorima, o načinu na koji će taj eksploziv biti aktiviran. Koje su najčešće eksplozivne naprave, odnosno koji je to eksploziv koji se najčešće kod nas koristi? Ako ste na početku rekli da se... Plastični eksploziv, zato što je vrlo jednostavan za upotrebu. Dobro, a kako mu se uzeti? Znači, Dragana, bez inicijalne kapisle možete čekićem da ga udarate, ne može da eksplodira. Vrlo je lagan za obradu, možete da ga oblikujete nešto slično plastelinu. Znači, i morate da imate inicijalnu kapislu ili da ga aktivirate putem detonatora koji će da odradi eksploziju. Što se tiče otkrivanja tragova, kako mu se ulazi u trag, odnosno otisci, da li mogu da... Tu forenzika ima veliku, veliku ulogu do sada. U nekim slučajima koje ćemo pomenuti, reći ću gde su imali vrlo značajnu ulogu. Dobro. I gde su pomogli da dođemo do izvršilaca. Ili do ljudi koji su napravili eksplozivnu napravu.
Pošto, kao što smo već rekli, bombaš u slučaju Radeta Međeda nije otkriven, ali je otkriven, odnosno to je negde postala urbana legenda, da je eksploziv aktiviran daljinskim upravljačem uzetim sa dečijeg automobila pa, igračke. Je li to moguće da to pa, tako moguće, banalno zvuči? To su radiotalasi, razumete? Znači, daljinsko upravljanje. Ono što me zanima, na početku ste rekli da smo svo to, ajde da kažemo, igranje, pod znacima navoda, sa eksplozivnim napravama uveli sa zapada. Da li smo, i što se policijske istrage tiče, takođe imali neku pomoć sa strane i kako uopšte odeljenje počelo funkcionati? Ja mislim da je oko Radeta Međeda da smo isto kontaktirali institute Nemačke da nam dostave sada protoke vremena veliki, ne mogu da se setim rezultata, ali smo tražili savete njihove da nam dostave sve one tragove koje je kriminalistička tehnika tada prikupila na licu mesta. Rade Međed je bio interesantan nama. On je bio vlasnik nekoliko kockarnica, bio dosta imućan čovek. Nama poznat kao brat Radovana Lagumdžina Žabca. Dobro, a koji su mogli da budu motivi? Pa, motivi su bili oko njegovog tog grada, oko kockarnica, oko novca i njegovog malo bahatog ponašanja, koliko se ja sećam sada. Znate, dosta imućan bio, mislim da mu je i tast bio imućan, da je bio bankar. Ovo iz glave mogu da pričam. Što se toga tiče, ono što pamtim, naprimjer, Pop i ja smo došli na urgentni centar, je li on preživeo atentat? Žarko Popović. Žarko Popović, da. Došli smo na urgentni centar i tražili smo da uđemo u šok na intenzivnu negu. Ono što sam tada video, nikada neću zaboraviti. Mislim, to je slika koju imam pred očima uvek. On je bio krupan, visok čovek. I na krevetu i na intenzivnoj nezi zatečem samo torzo, bez udova. Amputirane su mu obe noge do prepona. Užasna jedna scena, evo iskreno vam kažem, i dan danas kad mi se vrati taj... On tad bio u svesnom stanju? Ne, pa mi smo baš zato i došli, mislim, ono, samo smo ga pogledali, okrenuli se, jedva smo izlaz potrefili koliko je stvarno ta scena bila užasna. Šta isto pamtim, da su on i pokojni brat, razlika je 4 godine, malte ne u istom danu sahranjeni. Tamo oko 3. 4. decembra. On 90. a ovaj 94. To mi je ostalo isto, pošto sam razgovarao sa majkom Milenom, on je njegov polubrat bio. Je li on ubijen? Radovan Lagumdžin, da, 90. godine, a Rade Međed, njegov polubrat, da, 94. Da se vratimo na vesti iz Crne hronike tih 90-ih. Bilo je vrlo često da možemo da čujemo da je odletao u vazduh ovaj ili onaj. Ali ono što je upadalo u oči, odnosno uši, jeste su uglavnom izvršioci bili uvezeni u sam Beograd. Što se tiče izvršenja samih bombaških napada, ko su uglavnom bili izvršioci? Negde se priča da su oni došli iz Crne Gore, neko priča da su uvezeni iz Bosne. Šta je istina? Pa, gledamo da je bilo najkritičnije. Ratno stanje u Bosni trajalo, ne znam, do 95. ili tako. Bilo je tu ljudi koji su bili vični postavljanju eksplozivnih naprava i koji su umeli da naprave adekvatnu eksplozivnu napravu za određenu nadoknadu. I onda su uz određenu nadoknadu prodavali te eksplozivne naprave kriminalnim grupama koje su imale neke svoje ciljeve. U celom tom vašem policijskom radu jeste uspeli da dođete do nekih saznanja koliko košta jedna bomba, na primjer, da se naruči?
Pa sad, oko toga ne, mislim, stvarno nisam, ne mogu da se setim da vas ne lažem. Mislim da nije jeftino, pogotovo ako što je sofisticiranija je skuplja, naravno, jer je i ulaganje skuplje. Mislim, kao kad kupujete... Da, kao svuda. Kao svuda, da. Mislim, da kupite bolji auto, on je skuplji, naravno. Tako i ovde je eksplozivna naprava. Što je sofisticiranija i lakše za upotrebu, bit će i skuplje. Spomenula sam da su uglavnom bombaši bili uvezeni, pa tako da podsjetimo gledaoce, prvi je Ivan Kontić iz Budve, koji je poginuo 2002. u jesen, upravo dok je postavljao bombu pod Audi, mislim da je na Dorćolu to bilo, tako da je verovatno nestručnim rukovanjem aktivirao tu eksplozivnu napravu i razneo sebe i auto. Je li on bio poznat i pre toga? Pa ne, nešto ja, u tom nekom beogradskom miljevu, ja stvarno ne mogu da ga pamtim kao neko lice, pogotovo tada sam bio na krvnim, 90. godina, i ne mogu da se setim sada da je on bio čovek koji je meni bio nešto poznat. Mislim, naprimjer, imamo slučaj gde smo mi pratili kao krvni sukob, postoje sukob između pokojnog Juse i Zvezdaraca, trojke Tanikšića, Luke Mirkovića, 90. godina, i u ulici Durmitorskoj, mislim da se čovjek zvao Ilke, isto je usled nepažljivog postavljanja, došlo do strašno jake detonacije, postavljao je eksploziv ispod vozila Luke Mirkovića tada. I mislim da je kolega iz petog je to radio, Aca Grujić, mislim da se došlo do podatka sa velikom sigurnošću da je čovek menjajući kanale na starom televizoru ušao u frekvenciju eksplozivne naprave i na taj način je aktivirao prilikom postavljanja. Koliko je teško upravo tako sofisticiranu napravu zapravo uraditi? Da možete da je... Pa morate da imate znanja stvarno da bi to funkcionisalo pogotovo. Ja pričam o ovoj napravi koja je, to je 90. godina kada mobilne... Čak i zgrade neke bile ugrožene. To je, kako ne, pa znate šta, Durmitorska je stvarno uska ulica a baš je bila jaka detonacija. Tako da dolazi do oštećenja, do povređivanja drugih ljudi. A koliko se uopšte u tim obračunima mafijaških grupa vodi računa kad se postavi bomba ispod nekog vozila, koliko se zapravo vodi računa da neko od slučajnih prolaznika to ih ne zanima. Ili ih uopšte ne zanima. Ma to ih ne zanima. Zna se, cilj je da osoba X nestane, tako da... Cena nije bitna. Da se vratimo na... Mislim, što tiše, to bolje, ali kako tiše prilikom takvih velikih detonacija, eksplozija, to ne možete kontrolisati. Strahinja Rašeta, on je bio iz Šapca. On je takođe jedan od onih koji je postavljao bombe, on je bio poznat policiji i od ranije. A kaže, on je poginuo 2008. Imao je samo 23 godine, izuzetno mlad dečko, da je mogao da uradi takvu stvar, postavljao je eksploziv pod džip u Trebevičkoj ulici u Beogradu. To je na Čukarici. On je važio za člana grupe Darka Eleza, kog su povezivali sa Dijanom Hrkalovićevom. Poznat uopšte taj slučaj. Strahinja Rašeta, to je hodajuće zlo bio. Mislim, iskreno vam kažem, jedan čovek sa vrlo velikim dosijevom, malo ti neko roman. Čovek koji je bio tražen za pljačku, da li banke, pošte u Splitu, gde je plen bio preko 2 miliona evra. I mislim da je upravo i motiv postavljanja bombe, to je njegov prijatelj s kojim je zajedno bio u delu. Mislim da je motiv bio neraščišćeni
pošto je Rašita bio u pritvoru, a ovaj, nisu se, kako bi rekao, uličarski, nisu se istalili dobro. Nije mu dao deo plena njegov. I Rašeta je pod zagrejan motor, motor je bio i ovaj sistem... Da, kad je pokušao da stavi. Pokušao da stavi eksploziv napravu i aktivirao je i tako je završio. Inače, vrlo čovek sa jezivo jakim dosijevom, baš je bio... Za sve vrste... Jel on bio pod prismotrom policije u tome? Pa jest, znate šta, i oko, on se pominjao i oko Mitinog ubistva, Mrudom. Ima cijela ta bosanska ekipa. Jer taj Mrud je mina rasprskavajućeg usmerenog dejstva. Zato se kaže Mrud. Da. Početni inicijali tih yes. Mrud. To je 1500 kuglica usmerenih u jednom pravcu za uništavanje žive sile. I to je jedini slučaj gde je koliko ta ja vrsta. Znam, da. Mita je maltene bio presečen na pola, on i njegov vozač. Tako da mi te pripada bežanijskom klanu i ono, čovjek isto sa debilim kriminalnim dosijevom. Ali ušao je u fudbal, tu se zamerio nekim ljudima, onda nekim ljudima u kraju. Ne možeš šamarati nečije roditelje. Na koga mislite? A ne bih baš to sad. Dobro. To znači, završili smo i Gorana Mijatovića mitu. Da se vratimo na Crnogorce i na ono što nam je došlo iz Crne Gore. Je li tačan stav da smo sve te bombaške naprave nasledili od Crnogoraca ili barem uvezli Crnogorce da ovde to rade, pa, ili su Crnogorci stradali kod sredine gde se koristi dinamit? Znači, sredine gde se koriste dinamit, to su obično Bosna i Crna Gora. A što? Pa zato što tamo gde ima rudnika, gde se proizvodio eksploziva, proizvodio se u Bosni i Crnoj Gori. Razumete? Tako da je tam Vitezit, u Bijelom polju fabrika i sve ostalo. Razumete? Tako da, odatle potiču ljudi koji su vični sa rukovanjem dinamitom, gde su rudarski baseni, sve to, koji koriste to, jer čak i u rudniku morate da imate kontrolisanu eksploziju, kao što očekuju i ovde, da postavite pod auto i da imate kontrolisanu eksploziju. Strahinja Rašeta je bio iz Šapca, Srbin, znači, koji je stradao sa 23 godine. Ako mi sad kažete da to sve počinje u Crnoj Gori iz rudnika, kad otprilike... Ne, ja govorim o sredinama gde koriste to. Ali zato i hoću da vas pitam konkretno za sredinu. Kad se može očekivati, pošto postoji priča da deca počinju time da se igraju, pa da se zanimaju za to, ali imate još te saznanje kad neko počinje da se opravljaju? Pa ne znam kada. Ovde u Bosni je doktorat, razumete? Tako da je gomila ljudi s time imala kontakt, znači imali smo ratom zahvaćeno područje, da li su muslimani, da li Srbi, da li Hrvati. Jer ceo region je zahvaćen time, da ne kažemo da je to naš neki izum. Ceo region ima takve neke stvari. Možemo i primjerima da vam kažem, naprimjer, karakteristične neke slučajeve, počev, naprimjer, po značaju. Dobro. Bivši predsednik Makedonije, Kiro Gligorov, je 95. godine dignut u vazduh, pokušan je atentat na njega, izvršan atentat na njega, jedva je preživeo. 26 godina, koliko i 7, boga mi, da. Ima od tada, izvršilac nije poznat. Radilo se na njega. Zašto su njega? Radilo se i u pravcu ka Srbiji, i u pravcu ka Bugarskoj, i u pravcu ka Albancima, ka Grcima, jel? Dobro. Znači, sve ti neki pravci koje je Makedonija imala nerešeno. Ima ih i sada. Da. Kad se spomenuli sad Kiro Gligorova, ne možemo da zanemarimo celo naše okruženje, nekako, bar što se tiče
bombaških napada vrlo povezano, blizak njegov prijatelj, ispravite me. Da, Ilija Pavlov. Ilija Pavlov je isto imao pokušani atentat na njega, da li u Sofiji. To je jedan od prvih milijardera s ovog područja, član, vlasnik multigrupa, ozbiljan jedan, kažu mafijaš. Biznismen, ne znam. I on je kasnije snajperom ubijen u Sofiji. Inače... Je se to dovodi u vezu sa Kirom Gligorovom? Da, bilo je i ka tom pravcu se išlo. Ka tom pravcu se išlo isto. A zašto je još uvek taj pokušaj ubistva, odnosno atentata, nerešen? Pa upravo ovo što smo malo pre pričali, da 95. i Makedonija isto ima problem kao i Srbija. Sa tehnikom, sa kriminalističkom tehnikom koja nije na tom nivou na kom je sada, verovatno i kod njih ima institut forenzike, kao i kod nas, DNK analize i svega toga. Tako da... To je to. Možda je bilo i opstrukcije, ne znam. Politika je to. Jasno. Tako da ne mogu o tome da pričam da li je bilo opstrukcije, ali je nerešeno i dalje nisu uspeli da reše motiv napada na predsjednika jedne zemlje. Da. Po vama, kroz ceo vaš životni vek, radni vek koji ste prošli u policiji, kada biste uporedili bombaške napade u Crnoj Gori i u Beogradu, gde je kritičnije, odnosno gde je gore? Imamo Boga mi, s obzirom na veličinu zemlje i na broj stanovnika, Boga mi, Crna Gora ništa ne zaostaje za nama. Šta je najpoznatije u Crnoj Gori? 94. je čuvana eksplozija u Budvi. Pa to je bilo, mislim, i stvarno je odjeknulo. Mislim, to su leteli delovi auta i tela pokojnog Bore Nedovića. On je razni, to je stravična jedna eksplozija bila, to je u centru Budve, hotel Avala, prestižni hotel preko puta starog grada. Je li stradao još neko prilikom toga? Mislim da nije. Bilo je možda povređenih, ali ne ozbiljno. Je li je bilo kasno nešto, koliko se ja sećam, i bilo je eksplozija, to je sačuvaj Bože bilo. Je se zna ko je postavio? Pa sumnjalo se. Sumnja je pala... zato što je Bora Nedović ubio Stanka Petrošića u hotelu Jugoslavija na Novom Beogradu. I velike indicije su bile da je odatle, u tom pravcu da je odatle stigla i osveta. Ali tačno da su se čule gusle u kući nenaučioca? Tako se priča. Tako se priča. Koliko je procentualno slučajeva rešeno, a koliko je ostalo nerešeno kada su eksplozivne naprave u pitanju? Pa to ne mogu da vam kažem. Stvarno ne znam, ali vrlo malo. Vrlo malo. Vrlo malo je rešeno. Vrlo malo je rešeno. Vrlo malo je rešeno. Mada sadak sa ovim tehnikom i tehnologijom. Jel' ovo samo još oko Crne Gore, da vam kažem, 2002. bila je isto stravična eksplozija u stanu, gde je poginula verenica Ivana Delića i njen brat. Bila je trudna tada. Bila je trudna. I tako da je njen otac kasnije izazvao neke sumnje. Na koga je sumnje? Pa na zeta. Pa i sve ide na tome da je... Ona zapravo kolateral. Da je ona kolateral, da. Ali nje nema. A koliko je često... Mislim, velika jedna tragedija, razumete? Da. Obično, evo i sad u toku ovog razgovora, pričamo o posebno eksplozivnih naprava pod automobile. Ovo je jedan slučaj gde je to... urađenu stanu. Koliko je često da se u nečiji stan, odnosno u mesto življenja, postavi? To je vrlo redko. Kako je to uopšte moguće? Pa redko. Mislim, imamo dve, ne znam koje tačno godine, dva NN lica, ne znam im imena,
Isto su napuštene zgrade u Herceg-Novom prilikom sastavljanja eksplozivne naprave. Dobro. Nešto su loše odradili i došlo je do eksplozije. Oba lica su poginula. Obojica su poginula. Oni nisu čak ni... Jesu, ali ja stvarno, pošto je to u Herceg-Novom bilo, dobro. To je onako, nisam zapamtio imena. Ono što pamtim, to je da je, na primer, preživeo je postavljanje eksplozivne naprave u auto, džip Duško Roganović iz Herceg-Novog. Da, i mislim da su mu obe noge amputirane. Šta je razlog tome bio? Pa mislim da je sukob ovih klanova. Mislim da je sukob zato što su mu i otac i brat kasnije stradali. Mislim, cijela komplet familija je, vidite, pod udarom bila. Kad se desi da neko, da tako kažemo, pretekne u bombaškom napadu, ali ostane invalid, je li to u stvari opomena ili je to slučajnost? Pa mislim, slučajnost ovde, što bi rekli, prvo svet, što bi rekao, Boga je spasao. Nema što. Ako ga je spasao, da. Ako ga je, mislim, ono. U tom smislu. Što se Beograda tiče, ovde smo negde, a vi me ispravite ako grešim, sa 90-im negde završili i to su ti bombaški napadi. Mislim da smo ih sve spomenuli u Beogradu i u Crnoj Gori. Možda smo nešto propustili. Pa nešto možda sam propustio, ali stvarno veliki protok vremena i ne mogu sada i da se setim tih nekih detalja. Ovo čega se sećam i ovaj... Kada ulazimo u 21. vek. Ovo oko Duška Roganovića mislim da je i u ovom veku, razumete? Dolazimo u 21. vek, od 2000. pa nadalje. Je li se nešto promenilo? Slabo, pa nastavlja se dalje, pogotovo u Beogradu. A je se promenilo nešto u korišćenju eksploziva? Da li su stigli neki novi? Znate, kad ja... 90-ih kad sam počinio, 90-te godine, nije bilo vibera, nije bilo mobilnih, nije bilo... Razumete, sama tehnika raste, tako da mogućnosti se povećavaju, multipliciraju. A ono što me zanima, da li policija ide u korak sa tom tehnikom? Pa mi smo uvek korak iza. Mi smo uvek. A zašto? Pa tako je. Kako ćete da nas štitite? To je zakon kriminala, da smo uvek korak iza. Evo sada, aktuelni su ovi novi telefoni, ovo što su ih... Dobro, pametni telefoni. Ne, kako se zove ova sad mreža što su im, Francuzi što su im razbili? Sky, je li tako? Dobro, da. Oni su imali Sky, policija nije. Sve dok su imali... A policija zna za to. To prosto mene fascinira. To im je servirano, po meni, to je moje lično mišljenje. Ja sad ne mogu da ulazim u ove, ali ja mislim da je to podmetnuta stvar. Na koju su se... Kad ste već spomenuli te telefone, bila je afera oko Darka Šarića, koji je upravo tako satelitskim telefonom naručio određeno ubistvo, je li to? Pa, nije samo on ima. Desetine ljudi, mislim, ono, kako... Pa evo sad, oko suđenja ovoj navijačkoj grupi, ovoj Bjelivuku Miljkoviću, sve je na Skyu evidentirano, i fotografije, i razgovori, komunikacije. Hoćete mi kažete da se sve zna, u stvari samo policija ne zna ili sazna zadnja? Pa, uvek mi kaskamo, to je činjenica. Oni pogreše, mi doskočimo. Pa vi se učite na njihovim greškama. Pa moramo, pa moramo. I na svojim i na njihovim. To je zakon. Tako je. Zakon ulice, da tako kažem. Pa nema šta. Oni pogreše mi onda, kad oni pogreše, onda završe u Bačvanskoj, Zabeli, Nišu, Mitrovici ili gde ih već pošalju i osude. Kad pogreše, kad ne pogreše, nema dokaza. Moram da vas pitam sad jedno pitanje. Možda vam i neće biti tako prijatno. Da li... Je policija u nekim slučajima podmetanja bombi bila, ajde da kažemo tako, pod znacima navoda saučesnik? Odnosno, koliko policija zna za ove stvari pa ne reaguje unapred
Ili uvek čekate da se desi? Ne, ja znam, kada sam radio na krvnim, nema čekanja, prekidamo sve. Moram da, jer ljudski život je najvredniji. Nije bitno čiji je, ljudski život je najvredniji. To što ja neću da ga procesuiram. Dobro. Bolje je da spasim život nego da radim posledice. A je bilo nekada nekih pritisaka pri nekoj istrazi? Ja, koliko znam, ne. Koliko ja znam, ne. Kod mene, sad ću vam reći gde sam imao neku vrstu opstrukcije, nije vezano za ove eksplozivne naprave, radi se o vašem kolegi, mislim da ga vi poznajete, nažalost je pokojni, to je Anastasijević. Dobro. Njemu je postavljena bomba, dve ofanzivne bombe na prozor stana. I, na primjer, imao sam opstrukciju od njega samog. Zašto? Pa nije imao poverenje u nas. S razlogom ili bez razloga? Ne znam, stvarno ne znam. Ovde bez razloga niti imam lični kontakt s njim i veliki pritisak javnosti, ove Nataše Kandić i ostalih stvari, jer on je bio tada svedok, valjda u Hagu ili to. I jedna baš onako nepristajanje na saradnju i ograda prema nama. A šta vam kaže? Ne sećam se ili neću da razgovaram? Onako, jedna distanca. Tako da, a bez pomoći njegove, kako ću da radim? Ja moram da obavim razgovor s njime, moram da vidim. Mi smo priveli sve šakale. Tu grubu, ili škorpione, pardon, ne šakale, škorpione. Sve i Šida, doveli i vamo, tamo, sve smo radili. Odradili posao, gomilu ljudi. Mislim, nisam mogao pričati sa Šešeljom, jer Šešelj je bio u Hagu. Da. Ali, jer taj animozitet između njih dvojice je poznat, mislim, ali ja ne mogu da razgovaram sa Vojislavom, ako je on 1000 km od mene. Jasno. Kada, kako vi kažete, radite obradu neku, da. Je li imate saznanja ili koliko je često da možete i da sprečite neki budući bombaški napad između dve suprotstavljene mafijaške grupe? Se to dešavalo? Ili ne? Pa teško, oni kad odluče to... Pa evo, oko Strahinje Stojanović. Bila je jedna eksplozivna naprava, ranjena je njegova partnerka iz Kolumbije. Sledeća partnerka je preživela, tu govorimo usmereno i koliko je tačno, kao da je u gram znao koliko je eksploziva da stavi da njega raznese, a ona ostane nepovređena. Mislim, baš mi je ono, to odmah upalo u oči. Znači, jedna i druga je bila kobna. Jasno. Nema, kad odluče, teško da... To je to. To je to. Niko ne može napuditi sam. Pa mislim, dobro, i on je bio uključen, stvarno je bio povezan sa Koraćem, Lukom, celom tom nekim ekipom ljudi, tako da sumnjičen za sve i svašta. Ja sam mu znao pokojnog oca, kroz moj posao ranije, jer i pokojni otac je neku godinu pre njega isto poginuo. Ubijen. Paja Stojanović. Njega sam poznao. Jedna od poznatijih eksplozija u Beogradu bila je u ulici Pavla Papa, ako se ne varam, 2007. godine. Tako je. Ja vam poznam taj slučaj. Kako ne? To je, što bi rekli, urbana legenda Dorćola Marko Filipović. Taki. Kad kažete legenda Dorćola... Da, on je baš legenda Dorćola. Zašto vam to kažem? Naprimer, pokojni Dže je snimio pesmu o njemu. Mislim da je tekst napisao Ognjen iz Beogradskog sindikata. Snimljen je i spot sa ogromnim prekidom. Ima njegova slika na fudbalskom, gde je fudbalski klub Dorćol. Pošto je bio i fudbaler ranije, pominjan je, ja se sećam, da je pominjan oko ubistva Vladimira Dragića, Mostarca. Dobro. To mu nije dokazano, ali lično sam ga poznavao, mislim. Znao sam ga.
kakav bi bio? Pa, šta znam, mislim, ono, ovde... Ima neko zapravo iz tog sveta koga cenite? Pa, moram da cenim neke ljude koji... Svako ko doživi 70-i neku, moram da skinem kapu. Eto, upravo zbog toga. Sad, da ne ulazim u neke ljudske kvalitete i sve to, ali ko preživi, baveći se kriminalom i doživi 70-u godinu, morate mu skinuti kapu. Mislim, pa i u poslu mom, u poslu vašem, bilo da. Ko opstane. Tako da je isto bila jeziva eksplozija tu oko Filipovića, jer je ulica Jelisavete Ničić je onako dosta uska, ispod Bajlonijeve pijace dosta uska i sama ta eksplozija nije imala gde da se širi, nego je mislim, prozori maltene do četvrtog sprata su bili razbijeni. Jezivo jaka eksplozija i udarni talas bio. Jeste razgovarali sa tim ljudima iz okolnih zgrada? Kako su pa, oni vidite, da vam kažem nešto. Obrada lica mesta je jedan od najosnovnijih zadataka koje policija, kada se nešto desi, da li je ubistvo, da li je ovako nešto, obradu lica mesta radimo najdetaljnije moguće. Jer nikada ne možete, znači ne postoji šansa da se cela zgrada ne prokontroliše od najstarije do najmlađe osobe, ko je bio u stanu, gde, šta je video, šta je primetio, šta je, gde se kreto. Ne možete, ne znate koliko su nam ti građani od pomoći, koliko možemo da dođemo do podataka validnih i da nas usmere u pravom pravcu. Jedan od rešenih slučajeva, odnosno poznato je da je barem prijava napisana, jeste za dizanje u vazduh automobila u kojem je poginuo Siniša Milić Boske. Šta se dešavalo u tom? Šta je motiv to? Ja mislim da je, pa motiv je njegov, on je bio blizak Koraću, dobro. Barskoj ekipi, Luki Bojoviću, i pretpostavljam da je to uzrok, da je to razlog njegovog, razlog podmetanja eksplozivne naprave. Dobro. Bio je, nije... Njegov automobil je čak eksplodirao dok je bio u pokretu. Nije odmah preminuo. Znači, kažu da je scena sa lica mesta bila jeziva. Urlao je od bolova i svega toga, jer je bio raznet baš, ali je bio živ. A koliko je teško aktivirati eksplozivnu napravu? Mislim da je to policija rešila. Da, napisana je prijava. Napisana je krivična prijava i to je sada da, u nadležnosti suda. Dokle se stiglo, ne znam stvar. Da, samo mi kažete, kad je automobil u pokretu, koliko je teško tada aktivirati bombu i koliko je to opasno za ostale učesnike? Je li opasnije tada ili dok je auto parkiran? Pa kako nije, opasnije za druge učesnike pogotovo, jer nikad ne znate. Je se tada nešto desilo na autokomandi? Mislim da možda, ne, niko, samo je on stradao. Dobro. Isto jaka eksplozija. Mislim da su isto tako preko DNK pronađeni izvršioci. To je to. To je to. Mislim, ali mislim da je to tako baš. Rekli smo da su napadi bombaški krenuli od Međeda, pa se završili negde sa Darkom Šarićem. Koji se sve bombaški napadi vezuju za, ne konkretno i direktno za Darka Šarića, nego za pripadnike njegove kriminalne grupe? Pa ne mogu ja, osim ovoga napada na ovog svedoka i to... Dobro, da, Goran Nikolašević, svedok saradnik. To mi više deluje kao zastrašivanje, a ne kao atak na, bar onako što sam ja video. Više mi delo je kao zastrašiti svedoka nego kao atak na njegov život. Ali tu je bilo čak i podmetanje eksploziva pod automobil Šarićevog advokata, Dejana Lazarevića. Dejana Lazarević? Jeste. To ne bih znao da vam kažem, to je iskreno. Dobro. Beograd nije jedini gde su se kola dizala u vazduh. Šta je sa Novim Sadom? Pa Novi Sad...
Isto, ništa nije drugi grad u zemlji, razumete? Iste metode se vrši, isti ljudi, isti posao, isto sve. Imamo karakteristično sa ovaj... Bivši policajac. Bivši kolega, Boća beše, da, tako. Dalibor, on je imao jedan pokušaj postavljena eksplozivna naprava gde je, mislim, isto mu amputirana noga. Dobro. Dignuti u vazduh. On je vozio Porsche Cayenne. Tako je. Otkud njemu Porsche Cayenne? Pa zaradio. Dobro. Da, napustio, mislim, ono, počeo da se bavi tim što se bavio, međutim, to prvo upozorenje i to njegovo dizanje kola Cayenne u vazduh i gubitak noge nije ih zaustavilo. Znači, i dalje je postojala namera da se liši života. Postavljen mu je eksplozivna naprava u lift zgrade u kojoj je živeo. E, to je bilo opasno. To je opasno, moglo je doći da uđe... Još neko. Sa mnom, s mama, sa detetom, gde bi stradali. Međutim, dobrom akcijom policije uspeli su da uhapse čoveka. Mislim, čovek koji je doneo eksplozivnu napravu i postavio, on čovek iz Zemuna, valjda, ne znam, podatke i to. I mislim da je to policija napisala prijavu, što se toga tiče. E sad, ako neko ima... Dobro. Kao što je to jedan slučaj, drugi slučaj, mislim da moram dobro da se pazi, inače... Iskustvo mi kaže da nema pomoći. Spomenuli smo susedne zemlje, odnosno Makedoniju i Bugarsku. Imamo i Hrvatsku. Tu je bio slučaj Miljenka Žuja Krojfa. Miljenko Žaja Krojf. Žaja, dobro. To je u Zagrebu. Stariji jedan gospodin koji je 99. godine isto mu je dignut auto u vazduh, izgubio je nogu, ostao je težak invalid. Kome je on bio blizak? Bio je blizak Zlatku Bagariću. Posle kumu Ljube Zemunca. To je jedna starija ekipa tih ljudi. To što je Bagarić bio Hrvat, a Ljuba, ova srpska strana, to nije smetalo ništa. U Frankfurtu su bili svi kao jedan i Žaja je bio deo Bagarićeve ekipe i 99. u ratu isto u Zagrebu oko položaja i rata klanova koje imaju i oni. Naprimjer, oni su tek 99. godine počeli ozbiljnu borbu protiv organizovanog kriminala. Do tada nisu hteli da priznaju da imaju organizovani kriminal. Evo, pasti njihov organizovani kriminal? Pa ništa, isto, mislim. Veća zemlja, veći... Veći kriminal. Ha, tako. Ne računajući Crnogoru. Aha, dobro. Na koga se naši bombaši najviše gledaju? Jel imate pasti? Pa nema tu, mislim, tu je, prate te trendove i to, zna se, mi smo imali veliku sumnju da postoji čovek iz Bosne koji se bavi tim i koji je pravio tada, početkom ovog veka pravio te eksplozivne naprave i važi, međutim, posle toga, kad smo radili slučaj Ikera Pavlovića u podzemnoj garaži. Zaboravili taj slučaj izuzetno bitan. Da, u podzemnoj garaži njegova žena, Verenica, ne znam. Da, devojka, Vedrana. Vedrana Kraljević je otkrila, to je radilo baš moje peto odeljenje, radila je... Ona je našla eksploziv ispod Maseratija. Primetila je, mi smo vozilo izdvojili, kontradiverzijona ekipa je napravu uspela da deaktivira. I na toj napravi smo našli DNK tragove. Lica koje smo već imali u datoteci. I šta ste uradili onda?
mi smo njih uhapsili i sve to, ali do i gde su oni priznali, mislim, dokazano je da su se bavili time i da su to oni napravili, oni te negiraju, ali nisu smeli da kažu ko je... Jesu oni procesuirani? Jesu. Jesu, ali je kazna bila, po meni trebala, u saradnji sa tužilaštvom, da bude kazna ogromna. Da im bude zaprećena kazna od 30 godina i onda bi, verovatno... A koji su kazni oni dobili? Pa mislim nešto, ne nešto puno. Jer su oni išli tom logikom da bolje glava na ramenima, koliko god da idem u zatvor, bolje glava na ramenima nego da kažem kome sam prodao eksplozivnu napravu. Jasno. Jer Iker je posle, nakon toga bio i uhapšen i njega su kolege procesuirale jer je bio pomorski kapetan i bavio se... Narkoticima. Narkoticima, da. I mislim da je osuđen 10 godina, ne znam. Kada smo pričali o postavljanju kamera, da li je u tom momentu, kad je slučaj Maserati bio u pitanju, bilo kamera u podzemnoj garaži Pionirskog parku? Mislim da jeste, ali nismo uspeli ništa da nešto primetimo. Nismo mogli, čak smo i njeno kretanje... Nije bilo diskutabilno. Tako da nismo tu, i u tom pravcu nismo uspeli. Mislim da su Crnogorci isto bili ti kojima je on bio interesant. Ali nismo dalje. Dalje nismo mogli da dopremo nego do ove dvojice. U tim krugovima kriminalnim, kada se neko odluči za eksplozive, zanima me koliko oni menjaju ta sredstva delovanja. Kad je neko u bombama ili koristi samo bombe ili pređe na snajper, na neko vatreno oružje, ko se kako... Prelazite na ono sredstvo izvršenja kojim ćete najpre i najbezbolnije da odradite posao. Jel vi danas posle bavljenja ovim poslom, jel nekad pogledate svoj automobil ispod da li je ispravan ili nije? Jel vam prešlo to kao neka obsesija u naviku da kontrolišete? Pa ne baš, pravo vam kažem, ja već jedan period duži ne radim zbog nekih drugih problema koje sam imao. Međutim, nemam to. Ja nosim ni oružje čak. Nemam privatno oružje, nemam... Kad sam razdužio svoj službeni pištolj, nemam više... Nikakvog dodira sa policijom, jel? Pa, nažalost, ne. Ipak, to je hleb kojim sam jeo i imam neki spor sa njima gde... Onako, jedna gorka priča, pravo da vam kažem. A s obzirom na tu gorku priču, da li imate poverenje u srpsku policiju? Naravno, pa ne pljujem ja u tanjer iz kog sam jeo. Imam grke reči prema nekim ljudima, ali prema sistemu ne mogu to da, to nije, to sam ja. Okej, vi ste ipak neko ko je sa te strane i službe, a za kraj neka ostane samo odgovor na pitanje mogu li građani Srbije da budu bezbedni u srpsku policiju? Mislim da da. Uz neke reforme, imam dosta zamerki, ali to je... A kad te reforme mogu da nam se desi? A prvo trebate da... Kako vam objasnim tu? 90. godina. 90. godina došla jedna ekipa ljudi posle Nane. Lom. Dobro. Znači, policija je bila pred lomom. Jeste uspeli da se snađite? Sve u hodu. Sve u hodu. Ja sam sa godinu i po dana prešao u krvne, pop isto. I tu se stvorila, na primjer, na krvnim jedna ekipa ljudi koja je bila respektabilna. Stvarno, ne želim uopšte da divnu saradnju imam i sa imovinskim deliktima, s tim kolegama, sa drogama. Bili smo čudovišta za krvne delikte. Stvarno, ali smo sve učili na najteži mogući način. Jer 80. godina, da vam kažem nešto, 88. godine 6 TNN ubistava u Beogradu. 6. A ja 92. ili 3. 117. Mislim da. Da. To govori samo za sebe. Sve sam vam objasnio.
Što se edukacije policije tiče danas, koliko se ona promenila u odnosu na ono kad ste vi počinjali da radite, odnosno kad je odeljenje formirano? Je li danas lakše biti policajac za eksplozive, odnosno inspektor koji se bavi eksplozivima? Sa ovim kamerama, da smo imali pomoć kamera, DNK, kriminalističke tehnike, forenzike i sve, mnogo bi nam bilo lakše. Postotak rešavanja slučajeva 90-ih bi bio drastično veći. Jer vi sada da planirate likvidaciju, vi morate da to, što bi rekli, inženjerski plan napravite, sve precizno, tačno i sve ostalo. Ovaj grad je sada mnogo lakše kontrolisati. Ja sam ih kontrolisao preko mojih saradnika, preko ovoga, preko onoga, moj kraj, krajeve gde sam imao uporišta, pop drugo, ovaj treće, tako smo radili. Sve peške. A ovo je... A li ste se tada osjećali bezbednije ili danas? A mlađe sam bio, tako da, drugačije, znate, kad ste mlad, sa 26 godina krenuo u posao taj, normalno da guraj, jer sam ono, 95. dođu deca, prvi sin, 99. drugi, završim fakultet i tako, idete nekim napretkom, iskustven, imate više iskustva, rutine i svega toga. Jeste se plašili za svoju decu? Što se tiče kriminala, upadanja u te neke grupe ili ste ih već držali pod prismotom? To je navijači, vole Zvezdu na oca. A je li to problem kada mladi ljudi vole sport i kad se priklone nekoj navijačkoj grupi? Pa, sada biti navijač nije baš popularna stvar. Razumete? To je sad, ima navijača u vidu zanata, u vidu zanimanja. Plaćenog zanata? Plaćenih ljudi, sve to. Pa koliko se plaća? Uhu, imaju stanove, dobijaju stanove i sve ostalo. Ali policija o tome vodi računa? Pa, ne verujem baš tako. To je već... A ima, to je... Znači, opet se vraćamo na onu priču, sve se zna i sve je javna tajna, samo... A nema, ja sam dete ovog grada, ja živim ovde. Pa i ja živim ovde. Tako je, pa i vi dosta znate. Tako da nije to niš problem. Ono što vas interesuje, vidim da dosta podataka imate i da baratate njima, naravno. Samo kad su ti podaci upotrebljeni za pravu stvar? Pa naravno. A prava stvar je sprečavanje, odnosno čuvanje života bilo koga. To je najbitnija stvar, da se ljudi sačuvaju i osjećaju sigurni. Jer ovde ljudi moraju da shvate da je svaki pojedinac bitan. Razumete? To stvara sigurnost, kada osjete da su ljudi bitni. A to počinje od rada, od terena, od svega. Mi smo to malo zaboravili. Jesi vi osjećate kao bitan čovjek? Bitan sebi, društvu? Pa, ne znam kako da vam odgovorim. Uništili su mi jedan period života. Razvalili su me. Znači, ja ne radim od 2010. godine. Izbacili su me iz službe. Zbog odavanja službene tajne. A jeste odali službenu tajnu? Nisam, ja sam oslobođen zato na sudu, ali nikad me više nisu vratili na posao. I uzeli su me ono što najviše volim da radim i što sam najbolje radio u životu. Tako da ta gorčina koju imam u sebi je užasna. Tako da... Ne znam, bilo bi mi potrebno mnogo vremena da vam ispričam šta mi se sve izdešavalo i nevolja nikad ne ide sama, znate. Gubitak posla je, posao je posao. Znači, da li ću nositi džakove, raditi u policiji ili negde drugde, to nije bitno. To je posao, ali razveo sam se, izgubio majku, ne živim sa decom. Možda sam im trebao.
to su neke stvari koje mene ostavljaju onako... A kome je bio interes da vam podmetne odavanje? Pa meni je Rodoljub Milović ovo namestio sve, što se mene tiče. Zašto? Pa ne znam, to morate njega pitati, to je. I ja se pitam. Jeste ikad dobili bilo kakvo obaveštenje, obeštećenje, informacije? Ja sam dobio, držali smo u pritvoru 90 dana. I zato pod kojom optužbom? Pod odavanje službene tajne. Da sam rekao da čovjek ima izdržavanje kazne zatvora. Mislim, to je kakvi to. A imao je? Imao je izdržavanje, da. Ali to nije, to nije odavanje službene tajne, jer čovjek je pravosnažno osuđen, pa on zna da je osuđen. Pa da, šta je to tajne? Pa nema tajne. Nema tajne, to sam i dokazao, ali me ne vraćaju na posao. A ko je za... I najbliži sam bio 2015. Da me vrate, tad je bio Kecman načelnik uprave, a Milić načelnik policijske uprave. I obojica su potpisala saglasnost da me vrate na posao. Zašto nisu? Pa to pitajte Hrkalovićku i ministra, ili kabinet je odbio to. A jel se nadate sada kada tih struktura više nema ili su bar negdje u zapičku da ćete se vratiti na posao? Ne, ne gubim nadu, naravno, vodim spor i dalje, ali, znate šta, ja da idem na Strasbur i da tužim moju zemlju je vrlo za mene teško. I finansijski, a i teško mi je ovako. Baš mi je teško. A druga stvar, ja i da pobedim, što očekujem, i da pobedim, ko zna da li ću dočekati? Ti vi znate da je Strasbur jedna instanca koja traje i možda traje do moje 70. godine. A tad mi baš i nije bitno ko je pobedio. Meni su uzeli, kažem, kada sam trebao da budem najplodonosniji u tom poslu, uzeli su mi pravo na rad. I to je užas. Užasan jedan osjećaj. Je li korumpirana srpska policija? Ovo što sam video, mnogo više sada nego onih godina kada sam ja radio. Mnogo više sada. Ovo što sam video, ovo tajna snimanja, ovo dovlačenje kadrova, sačuvaj Bože. Pogledajte, recite mi gde ih nema. Evo sad oko Šarića dvojica, trojica, koliko. Pogledajte u Crnoj Gori, cela vrhuška. Ovde Hrkalović kao osumnjičena za špionažu. Mislim da je slušala predsednika. To je katastrofa. Kako se vi osjećate kao neko ko je skinut iz službe kada čujete ovakve stvari? Kako? Pa ja ne znam, mislim, ono baš pričamo, Žarko i ja smo prijatelji, pre svega, pa kolege, pa pričamo. Zamislite, pobiju se trojica policajaca, inspektora u Cvetiću. Dvojica napadnu jednog. Ja ne znam, mislim, ko da me napadne? Napadnu kolega, dvojica, to sačuvaj Bože. To je za mene neshvatljivo. A kako su vaše kolege reagovale kad su vas suspendovali? To je, da vam kažem nešto. To je kao, ko je čarši ugodio? Za neke sam dripac, za neke sam okej čovek. Nemam ja te, onaj ko je zavredeo, bio uz mene sve vreme. Ja to znam i osjećam njihovu pomoć i sve to. I gomila ljudi. Ali, da vam kažem nešto, Dragana, znate šta, kad vam dođu i ljudi iz kriminalne sredine i kažu, znam da ti je namešteno. A to više boli? Pa kako ne? Mislim, ja sam rekao i na suđenju kod tog pokojnog sudija Drecuna iz Novog Sada. Gospodin je jedan čovjek, pravi sudija po meni. Ja sam rekao, ako je zločin koga ja poznajem u ovom gradu, onda doživotno. Nikada nisam uradio ništa na štetu službe. Samo sam bio nagrađivan.
od ubistva Arkana na ovamo samo nagrađivan. Te godine, kada su me oterali iz službe, bio sam 4 puta nagrađen po 20%. I za Ikera isto nagrada što smo radili ovo. To je avgust mesec, oni me spakuju u novembru. A šta je sa Arkanom bilo? Zašto sa Arkana spomenuo? Pa to smo popijarešili. Priznanje čoveka, glavno smo popija dobili od čoveka. Tako da, ja sam nagrađen nagradom ministra tada. Milović za ranjavanje, dobio ordena, a ja kešni deo. Tako. Šta vam je milije? Orden ili kešerica? Pa dobro. Šalim se. A, mislim, orden je orden. Da se razume nešto, pare dođu i prođu. Ta neka stvar ostaje da ste radili i... Dobro, mislim da je orden ipak nešto veće nego keš je keš, dođe, prođe. Supruga se baš obradovala. U jednoj od emisija je upravo spomenuti Žarko Popović Pop pričao o tome kako su i njemu pokušali da nameste ubistvo Tapija. On do duše je penzionisan, nije skinuti službe. Koliko ima inspektora i policajaca koji su skinuti? Celo odeljenje su rasturili. Celo treće odeljenje su rasturili. Ima jedan čovek, ja ću mu reći, nije mi dao dozvolu da kažem, ali ja ću reći, to je moj kolega koji je radio sa mnom i ja ga smatram jednim od najkompletnijih policajaca za krvne delikte. Znači, nekom kome skidam kapu u tom poslu, to je Zijad Gosić. Znači, Pop i ja smo radili, Pop ima svoje kvalitete, ja imam svoje, ovo ono, ali ovaj čovjek je nešto što je sublimirao sve neke... Znači, znao je da razgovara, znao je da ima uporišta unutra, sve, znao je pismen je bio, znao je da otkuca potvrdu, znao je sve. Sve živo je dobro i dobro i uspešno radio. On je bio zamjenik načelnika ili šef krvnih. Ja sam bio šef seksa, bio je šef krvnih. Kad su došli stručnjaci, onda su nas sve ometlali. Mene poslali u 5. odeljenje, njega u Grocku. Pazite, šef krvnih ide u Grocku za šefa kriminala. Na zdravlje. Istina, da. Mislim, to je nešto što jedan smiren čovjek, on, mislim, 90-ih godina, Zijad Gosić. Čovjek, respekt prema njom. Stvarno, nema šta. Ali cela ta ekipa, celo to odeljenje, i kao nukleus bil, posle se sujete, ovo. Šta da radimo? To je to. Meni je bilo zadovoljstvo da razgovaram danas sa vama. Nadam se da je i vama prijelo. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala vam na strpljenju što ste me saslušali. Vama hvala. I malo na ovoj tužnoj priči. Izvinjavam se, ali malo je jače od mene bilo. Tako je, bila je ova. Ako osetim jednu gorčinu i onda... Izvinjavam se još jednu. Nema potrebe da se izvinjavate. Ovo je bila iskrena priča Bratislava Gagovića, mog današnjeg gosta, a proverite auto ponekad. Hvala. Hvala vam na pažnji.